Ovde vidimo jedno od tri novoizgrađena autobuska stajališta ovde u naselju Novi Karlovci. U naselju Novi Karlovci čekanje autobusa je znatno poboljšano. Od strane radnika Inđija puta postavljena su tri nova platoa za autobuska stajališta, i to u glavnoj ulici sela. Meštanima loše vreme, kiše i vetar više neće biti problem dok čekaju autobus, tako da su nova stajališta bila i tekako potrebna. Lepše, prikladno, liči na nešto malo. Centar sela, mislim, na ovako, ovo sve lepo, sad je leglo lepo i ova autobuska stanica. Pored toga što su renovirali i odradili ovaj asfalt, dobro je što su i postavili to zašto je ljudi od kiše, tu su sakrivali ljudi, stvarno je bilo u katastrofa stanje. Ovo je jako dobar napredak i jako dobar gest. Sad je toliko prikladnije i lepše. Lepo vreme radnici javnog preduzeća Inđija put iskoristili su u prethodnom periodu upravo za izgradnju ovih novih stajališta ili platoa, na čega se ponajviše i stavio fokus. Jeste zaista nešto da kažemo da je ovaj izvišteni period pokazao da smo mnogo stvari radili u naseljenim mestima, rekao bi gotovo skoro u svakom naseljenom mestu po nešto. Najviše možda platoa za autobuska stajališta, videli ste tri nova u ovim Novim Karlovcima. A u narednom periodu i ostala naseljena mesta Inđije dobit će nove platoe autobuskih stajališta. Tačnije, radovi se izvode i u Novom Slankamenu, Starom Slankamenu, kao i u Čortanovcima.